prema meni. Pričam, pa ja ti kažem zbog čega sam to rekla. Nisam rekla zato što sam ja željna one stvari, brate. Ja ti upravo to pričam, da pričaš namerno neke stvari, ti kažeš ne, nisam te... Pa to vraća da vidi kako je, bez obzira na cijelu ovu njegovu priču. Koliko god si ti zaljubim, brate, da kreneš neku vezu s njom, neće ti biti svejedno tvoja bivša devojka, brate, flertuje s nekim drugim na tvoje oči. Gajiš ja osjećanje prema meni. Pa ja ti kažem zbog čega sam to rekla, nisam rekla zato što sam ja željna one stvari, brate. Ja ti upravo to pričam, da pričaš namerno neke stvari, ti kažeš ne, nisam te videla ili neke... Ja pričam to i rekla sam juče za stolom, uvedite neke frajere da on oseti malo se sve u životu vraća, da vidi kako je, bez obzira na cijelu ovu njegovu priču. Koliko god si ti zaljubim, brati, da kreneš neku vezu s njom, neće ti biti svejedno tvoja bivša devojka, brate, flertuje s nekim drugim na tvoje oči. Normalno je to što si ti rekao juče.